Moja poruka i poruka mojih kolega kao predstavnika studenata na Univerzitetu u Beogradu budućim brucošima jeste da ih mi spremno očekujemo i da će na fakultetima steći najveće prijatelje, da će kreirati svoje karijere i da će sformirati svoj kompletan život. Upoznaće se sa slušaonicama gde će provoditi svo vreme svojih studija i upoznaće starije kolege kojima će uvek moći da se obrate i koji će njima pomoći da im ovaj fakultet prođe što lakše i da one nauke koje njih interesuju mogu da izučavaju na najbolji mogući način. Strah od prijemnog je samo jedan mali korak tog prelaska na fakultet. Prijemni uopšte nije toliko strašan i ja ohrabrujem svoje kolege da se ne plaše i da na prijemni dođu spremni da započnu novi korak u svom životu, a ne da ga doživljavaju kao neki test od koga treba da se plaše. Ja imam dosta i koleginica i kolega koji su više puta upisivali fakultete, promenili studijske programe. Ja ohrabrujem sve buduće brucoše da se opredele za programe koji nisu toliko poznati i nisu toliko učestali. Jer naš univerzitet je jedna velika akademska zajednica koja ima 31 fakultet i 4 grupacije gde su stvarno bogati studijski programi koje studenti mogu izučavati.